I čini mi se da, u stvari ne znamo kako će, na što će ova noć izaći. Zapravo, čini mi se da nijedna noć do sada u Zadruzi nije bila onako neizvesnija i da nijedan dan kao oni što tek dolaze neće zapravo biti neizvesniji, da će zapravo biti neizvesniji od svih prethodnih dana i noći, jer ova relacija je vrlo, onako čini se, i Daliline i Dejan, Daliline i Careva na klimavim nogama. Sa druge strane vidimo da ni Dejanu baš nije dobro. Ša! Meni uvek delo, ja se uvek iznenadim svake godine kada si ti imao situaciju, kada se ti zaljubio, pa ovo se nikada nije dešavalo. Dobro, ovo je malo je brutalnije, znaš, malo je brutalnije zato što opet mu je tu supruga i on mora da gleda sada dešavanje sa drugim muškarcem, što je surovo, a opet ona koja je toliko hladnokrvna. I opet od cara izjava malo pre tome je bio šok. Kako je rekao, kao... Da, ja sam čak i zapisala. Ako je voli, on treba da bude srećan što je ona srećna. Znaš, to mi je malo šokantno, ali dobro, to je car. Kao što si rekla, malo je prerano za ovakve situacije, za ovakve svađe. Ja mislim da će ovde tek da bude haos. Budite srećni ako vas neko vara, znači da je srećan na nekom drugom mestu. Da, znači da je srećan, da i pustite ga da bude srećan. To, pustite čoveka bude srećan. Pustite ga da bude srećan sa mojom ženom. Kako se zove, ne, pakleno, stvarno. Ne znam, ovo mi je surovo. Pusti ženo da bude srećna s ljubavnikom. Žao mi je, da, bukvalno. Žao mi je Dejana, ali što pre treba da se okrene sebi i treba da skapira da je tu kraj. Mislim, nije tu kraj, još nije kraj. Kažem ti, car je neko ko se trenutno igra, kom je trenutno ona zanimljiva. Kao što sam rekao na početku, mislim da od te veze nema ništa, ali mislim da tek nastaje haos, da će Dalila i car da prave ozbiljan haos i mislim da to njih radi. Da se pronašaju u tome, da. Da. To traže mira, radi i haos. Da, ali njih baš radi haos i baš se vidi da vole to i uživaju. I car, njemu je svaka veza turbulentna, tako da mislim da on u tome čak i uživa. E, kad smo već kod haosa, danas je bio haos i kada vam kažem ko su sve akteri, onda to stvarno miriše na haos. Miki, Mensur, Janjuš, Marko. Pa hajde vidimo.